uneće 1200 kalorija i popiće litar vode, ali će da radi sat vremena kardio da izbaci tu istu vodu. What the fuck? Gdje ste, brothers and sisters, dobrodošli u novi video. Lutke moje, idemo Ćao srca moja, kako ste mi today? Predivan dan, ja sam u super hajpu kao i uvek. Zašto? Zato što radimo novu reakciju na baku prasata. Ljudi, na ove klipove, on kao da me provocira s ovim klipovima. Mislim, zna se da ja radim reakcije na takve stvari. Nikad pre nisam urađao ni na jedan njegov klip, niti ću. Ali kad se radi o ovakvim stvarima, znači ja ne mogu da ostane ravnodušan i da ne iskažem svoje mišljenje. Tako je. Kao što možete vidjeti, ovdje sam na njegovom kanalu. Ne gledam klipove, evo vidite, samo ovaj crveni i ovaj. Elem, počeo je klipom, kupio sam teretanu samo za sebe. I taj nisam stigao da pogledam. Ali možda pišite u komentarima ako hoćete posle ovog da radimo reakciju i na to za teretanu, da imamo šta priča i tako dalje. Ovdje se bacio sliku gdje je malo photoshopirao normalno, jer ovako nije izgledao ni na transformaciji. Ali to nije tema našeg današnjeg razgovora i reakcije, nego radimo reakciju na ovaj klip kako imati telo kao model za 3 dana. Evo recimo, da si stavio, čekaj, moram okrenem kačket, kad radim reakcije bolje mi je ovako. Da si stavio ovu sliku i ovu, kao na ovaj thumbnail, 99% bi bolje prošla slika nego ona kad si bio derle sa 16-17 godina. Negdje su pisali posle da si imao 18. Izgledao bi bolje, to jest bolje bi prošla slika 500 puta, znači. Ajde, ne duži mnogo, 15 minuta i 46 sekundi traje klip, naravno neće pogledamo sve. Ali da vidimo kako to možda se ima telo i snova kao model za 3 dana. Ništa vode. Evo vidite, to je neka realnost, tako on izgleda bez nekog photoshopa i tako dalje. Znači vidite da tu nema, ajde neka bude, prebrisat ćemo ovdje da ode loše svetlo i tako dalje. Pišite u komentare svi koji mislite da baka prasa treba da obrije ovdje ispod miške. Forma. Dobro je, ne mora da se greši dušica, što je okej za njega. I kako je prvi put u životu ovako da izgleda malo ono, ljudski, kao slično fotomodelu, nije ni loš. Trening treba da istreniram, da odradim sat vremena kardija, da izbacim vodu, danas smijem samo Eto. Kogod da mu je trener, veze u životu nema. Ako još radi sam, tim gore, jer onda smatra da bi trebao nekog da pita. Iako mislim da ne radi sam, da ne radi po šemama sa interneta, nego da ima nekog čovjeka kog plaća ili trenera. Svejedno mislim da, kad neko meni kaže odmah, treba da radim sat vremena kardija da izbacim vodu iz organizma. Ja apsolutno kapiram koliko je taj neko idiot. Sad, da li je to baka prasa ili taj neki njegov trener, sjedno idiot, jer se vode iz organizma ne izbacuje kardijom. Nikako. 1200 kalorija da unesem i liter vode. Pakao, nervozan sam, teško mi je, znači ide, uneće 1200 kalorija i popiće litar vode, ali će da radi sat vremena kardio da izbaci tu istu vodu. What the fuck? Planiram da otvorim nov kanal, a to će biti kao da ću samo da objavim trening jednom ili dva put nedeljno. Tako da kad ga napravim, objavit ću ga da možete tamo da me zapratite, da pratite moj training journey. I ono što... Lucky Tomić, rest in peace. Druže, kakav trening bre, ko će tebe da gleda šta ti radiš i šta ti treniraš, koga će ti da učiš neki sta... Šali se bre, rokaj samo jako i otvaraj, još tri kanala otvori. ...kardio sat vremena, da se izbaci što više vode i onda idemo na... Ali je pije, znači, da je sat vremena kardija da... sat vremena kardija i... dan pred slikanje i onda pije litar vode dnevno. Imaš ozbiljan osjećaj, ozbiljan stres, to je jedan od velikih razloga zašto nisam snimao. Kad se spremao za ovo, mnogo umara, psihički, fizički, sve. Pa druže, da je lako, svako bi bio
svi bismo išli shirtless na ulicu kao neki Spartanci ili tako dalje, ali nema, mnogo je malo lepih modela, lepih muškaraca koji lepo izgledaju, lepih 500 puta. Ali kapirate suštinu, naravno da nije lako. Podržajte, ne možete da verite koliko mi to znači, pogotovo u ovakvim trenucijama kad sam bukvalno sam protiv svih, hvala vam. A lupio ga malo hype, vidi se kako priča, sam sam protiv svih, ali vi ste tu i zajedno ćemo to sve mi i nemate pojma šta će to da bude. Brate, ali znate koji je problem, ja nit sam lep, nit sam sportista i hoću budem model. Baš je ono, zato sebi ne mogu izdati. Realan je. Nit' sam lep, nit' sam mora. Dobro, nije ni ružan, ne može da se greši duša, ruku na srce. Znate da sam ja iskren da kažem sve onako kako jest. Viđao sam 500 puta ružnih momaka od njega, ali ono, normalno, nije ni neke lepote. Ja sam lepši, realno. Pa kad niko drugi ne može, i zato ga volim najviše, znači uvek je tu za brata. Keramika. Idemo, niš! Gledaj ovaj! To je bre, to bre, čovječe, tako je bre! Čekaj, ajde, budite realni sad, ajde, realno. Jer nije mogao ovo sam kući da uradi, nego on došao da ga on došao kod frizera, okej, može da plati, bla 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 bla. Došao kod frizera da mu on obrija ove tri dlake što ima. Pa ti, brate, da si izašao na malo jači vetar, tebe bi oduvao vetar, te dlake ne bi imao ništa. Idemo, niš! Ali jada, to je neko realno stanje kako ovdje izgleda. Znači, ovdje nema Photoshop, ovo je kamera i to je okej. Okay. To je okej, okay. Znači, ko nije pogledao, neka pogleda posljednji klip po njemu, gdje pričam da je po meni koristio malo sarnice i tako dalje. Da je uzeo nešto da nije kompletno natural. Iako daleko od toga da ovo ne može natural, ovo može natural, ali može za 5-6 mjeseci. Ne može, jer on nije imao mnogo mišića ispod toga, sem tih ruku, ali ajde, neću se da to puno tamo. Too much, nisam ja spreman za ovo, ljudi, ja sam samo ono, beginner model. Znači... Jebaj da se kropade, nema pojma, čujemo se posle. Neka zavljaju za zavljaju, brad. Ljudi, ja sam vrta. Normalno, još jedan besplatan savjet. Sauna... se nikad maltene ne radi dan pre ili dan pre takmičenja, to jest dan pre slikanja, a još manje na dan fotoshootinga. Znači to je besplatan savjet nešto jer te iscrpi, jer te ispije, jer ne deluješ nikako i ne može ti da stigneš da se kvalitetno napuniš, da tebi sve vene poiskaču, da to bude onako kako ti zamišljaš u glavi, nego se uglavnom prejedeš i onda ti se naduje stomak i onda se sjebeš. Tako da eto, jedan besplatan savjet. U saunu možda idu samo borci koji ne mogu da skinu kilažu ili bodybuilding takmičari koji znači ne mogu da uđu u kategoriju na dan takmičenja ako uopšte imaju vremena i saunu tamo, pa onda idu dan prije ne pojma da skinu da bi to bilo kako treba. I to obično ne liči ni na šta i nikako ne izgleda. Znači što se vidi po njegovoj faci ovdje. Bolje je izbogledajte ogledalo. Ogledalo je okej, okay. Snima iPhone 11. Znači, on je bolje izgledao pre ove saune nego što je izgledao sad. Pogledajte. Znači, pogledajte mu lice, izmoreno je. Okej, okay. Znači, ne rade se tako stvari, razumete? Taj koji mu je rekao, ne zna lepo da radi, šta god mislim. Mislim, boli me kurac i ko mu radi i da li radi sam, samo gažem. Pa kao, majke, mislim, sad ću se nesti. Kao, pogledajte, kao zombi, razumete? Kao zombi, ne radi se tako. Vidite, punjenje se radi dan pre slikanja, opet još jedan besplatan savjet, tako će možda nešto da naučiš, svejedno da li gledao ti ili ne gledao ovo. Punjenje se radi dan pre da bi to bilo onako kako treba. Ako imaš problem sa nadutošću što ti očigledno nemaš, ali na primjer to je moj problem, ja na dan slikanja onda ne treba da idem ništa, ja se dan pre punim, a još pre toga dan izbacim vodu iz organizma,
i onda taj dan se samo punim clean, naravno čistim hidratima, da bi na dan photoshootinga bilo kako treba, da bi mogao da flexim, što sam ja opet sjebao sebe, jer sam mislio, ajde, neću, i jeo sam još malo na dan slikanja, onda kad se završila moja transformacija, i napunio mi se malo više stomak, i to nije izgledalo onako kako sam želio. Inače, nemam preširok struk ni ja, normalno on ima uži, ali opet, ja imam 20 kg mišića više nego što on ima, tako da, kapirate, znači to je još jedan besplatan savjet, puniš se dan pre, a na dan slikanja može 1-2, zavisi kad je slikanje junk obroka, recimo i neki šećer. On je prazan, došao ujutru, odradio saunu i nemam pojma nija šta još, i sad misle ću sat vremena da se napuni. To ne ide tako. A da izbacu skroz vodu dan pre prethodnog dana i da je počeo juče, usno rečeno, da se puni i da se polako punio, da je jeo clean, naravno vodu i dalje ne pije, ili uzme samo jedan gutalj ako baš ne može da izdrži, i onda na dan slikanja ode lagano neki pumping i eventualno neki šećeri, i to bi brutalno izgledalo, bi 20% bolje nego što sad izgleda. Ma kuplja, to im šaljem, brat. Sada idemo na slikanje bez majice, a dobro izgledamo. Gde su mu vene, eto, ako ja grešim i on zna bolje, ili ne znam, ovaj njegov trener ili kogod zna bolje, recite mi gde su mu vene, kako se to napunio, kako to izgleda, čak i pumpo, to treba da izgleda brutalno, bez obzira kakav god da je, znači. I ko je gledao posljednji klip o njemu, možete da čujete gde sam rekao, poprskaj se malo vodom, izgledat će profesionalnije bolje, i sad vidimo da je to uradio, znači nešto je okej. Okay. A vidi se da ne zna, on je showman, on je zajebant, ali vidi se da... Stavi drugu ruku u džepu. Video, lajkujte ako hoćete još ovako... Doćemo, lajkovat ćemo. Elem, niko ne spori da je napravio transformaciju, niti da se potrudio za cijel ovaj video, za photoshooting itd. Samo sugerišem, opet ne iz neke zlobe, jer me realno boli kurac, ali kad je ovakav kontent, ja moram da radim klip, reakciju, gerišem da je mogo mnogo bolje da izgleda, da je, ne znam, poslušao nekog ko stvarno nešto zna, ako je imao nekog trenera, ako nije, onda predlažem da plati nekog ko zna po Beogradu, ima hrpu dobrih trenera, ja ih lično poznam 10, i van Beograda po Srbiji, da plati nekog 5-6 mjeseci da radi sa njim, da bi to izgledalo još bolje. Još jedan besplatan savjet moj, njemu jeste da sad, vi koji ste gledali klip, kada radite masu ili kako se pravilno radi masa, pre par dana, pre nekoliko dana sam izbacio, u tome pričam da treba iz ovog stanja, kao što je on izgledao kad ste se katovali skroz, usno rečeno izdefinisali, pa koliko god vam je mišića ostalo, da krenete da radite masu. I onda free tips, bako, 500 kalorija dnevno unosa više, naravno ako znaš koji je tvoj bazalni itd., 500 kalorija, nije više, možda i 400 prvih nekoliko dana, pa onda 500 na dnevnom nivou više, 3500 više nedeljno, 3500, i to će imati smisla sve za 3 mjeseca ako nastaviš da treniraš i jedeš klin itd. izgledat ćeš, pa imat ćeš barem 2, 3, možda i 4 kila više mišića, i to će onda da liče nešto. Tako da hvala, brother, sister, što ste pogledali film, sad da kažem, klip. Lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal da postanete član Lazara. Idemo, ništa, idemo što smo morali.